Jo, mater ti krvavu jebenu pičku. Blata ima. Manje. A ritmova mi je već mašina. Pa noćas mi je već mašina ritmova, pa ja ću ponoviti. Veš mašinu? Pa da, je. Prav sam ti jebati. U bleku jebati. Stavim u 9, znači onda je jeftinija struja kući. I oko pola 11 šus. Jebem ti milosni majku pičku, pa ja nemam sreće. Ova godina mi je za kurec. Za kurec.